Zdravo svima! Ukoliko imate vlažne maramice kod kuće, kao i pirinač, možete da napravite jako lep osveživač prostorija, kao i ormara. Ukoliko još uvijek niste, možete da zapratite kanal klikom na dugme Prati. Pored vlažne maramice bit će vam potreban i pirinač, najobičniji, koji ćemo da sipamo na maramicu. Zatim ćemo da dodamo neko eterično ulje po izboru. Pokazat ću vam posle kako da napravite ovo isto samo sa parfemom. Ukoliko recimo nemate eterična ulja, možete da mešate više različitih, a možete samo jedno da dodate. Ja ću ovako samo malčice da promešam sve ovo i da ovako privežem ovu vlažnu maramicu. Za privezivanje možete da koristite konac ili neku lepu mašnu ukoliko imate, a želite recimo da to i eto izgleda malo lepše. Ja ću sada običnim koncem to da uradim. Pokupite jednostavno ovako i za čas posla možete napraviti više tih vrećica koje možete stavljati u ormare, u cipelarnik, u fioke. Odlična stvar recimo za obuću, kada otvorite ono će lepo da miriše. A ukoliko nemate eterično ulje, možete koristiti neki svoj omiljeni parfem, tako što ćete malo da naprskate pirinač i da skupite ovu kesicu i ovako malo da promešate i naravno također da zavežete. Možete vezivati i ovako, pa onda recimo staviti na ofinger i staviti u ormar. Na taj način će vaš ormar uvek mirisati na vaš omiljeni parfem, što je super, kao i garderoba. Ja se nadam da će nekome biti od koristi ovaj video. Puno vas pozdravljam, ostavite mi neki like. Ćao!